Marko, prvo moram da čestitam za ovu neočekivanu pobedu ipak. Gledali smo i kako je bilo vama, ne znam, ali mi smo drhtali. Dakle, veoma važni bodovi i dobro kad se ovako na startu napravi 100%. Tako je, hvala pre svega. Znači, mi smo ostvarili dve pobede u isto toliko mečeva gde je nam izuzetan težak raspored bio, da kažem, ponovo u prve pet utakmice težak raspored, tako da je svaka pobeda bila bitna. Ove dve su perfektne, sad ova u pobedu moramo da overimo kod kuće, ovaj break mora svaki da se overi kod kuće. Sigurno neće biti lako, jer ova utakmica, igramo protiv Plane gde ona ima 0-2, gde je ove utakmice izgubila na nekoliko poseda, doduše prvo od 10 razlike, ali u zadnje dva minuta sa Aleksincem je bilo nerešeno, drugu su imali šut za pobedu, tako da izuzetno oni dolaze ovde da se vade, mi smo ovde tu da im ne dozvolimo to i da damo sve od sebe. Ja ću se vratim ponovo na ovu prvu utakmicu. Ova ekipa je pokazala ono što su rani, da tako kažem, sastavi pokazivali, a to je da ima energiju, da ima atmosferu, da dobije meč na polju, što je kvalitet za ovako prve. Tako, kao što sam najavio prošle nedelje kod vas, da ova ekipa zna da igra u gostima i mi dobro igramo, imamo energiju, imamo tu taj timski duh, gde smo svi za jedan, jedan za sve, znači borili smo se, gde smo u celoj utakmici bili u zaostatku, da kažemo, nekih 3, 4, 5 poena, pa i najviše 12, gde smo se vratili, gde smo tad bili najjači, kad smo gubili 12 poena, napravili 14-0 seriju i na kraju ušli u egal utakmicu i normalno, zahvaljujući borbenošću, pobedili. Mi smo tad govorili, pre te utakmice se ostali bez Vladice Jovanovića, koji je u prelaznom roku bio glavna zvezda i veliko pojačanje, međutim, on si povredio, sad ga i nema. Tako da i to na neki način možda malo kod igrača, malo neku pometu. Tako, to nas uzdrmalo dobro. Prošle nedelje je Vladica Jovanović, jedan divan dečko, dobio jednu ozbiljnu ponudu iz Francuske, znači nije mogao da odbije to. Bilo mu je dosta krivo, čujemo se svakog dana, on je deo ove ekipe, mi ga smatramo za deo naše ekipe, morao je da ode, to nas je uzdrmalo, ali smo stegli zube i zahvaljujući jednoj dobroj atmosferi prebrodili to. Što bi rekli, te ni seriju, ovaj break moramo da overimo sad. Tako, znači break mora da se overi, mi smo u pobedu arhivirali još u ponedeljak, proslavili u nedelju uveč, arhivirali u ponedeljak i počeli da se spremamo za ekipu Velike Plane. Vidim Borka ne trenira. Borko Đorđević juče doživio distorziju stočnog zgloba, imamo još 2-3 sitne povrede posle one utakmice, ali nadam se da ćemo svi biti u sastavu. Svi će biti. Svi će biti u sastavu. Dobro, naravno da napunimo ponovo halu, jako je bitno. Tako, znači pozvao bih ponovo publiku, mi smo igrali za njih na ovom gostovanju, da kažem, da smo hteli da pokažemo, znali smo da ima video link, da ljudi nas prate i dosta su nas pratili, zahvalio bih se ovom prilikom. Znači, pozvao bih da dođu od sada uživo, da gledaju ovu utakmicu i da probamo da pobedimo ekipu Splana. Upravo tako, da bude 3-3, ko bi rekao. 3-3, da. Srećno. Hvala.